Ti šta je, bre, ozbiljno sam, stvarno mi ne smeta. Mene smeta, Grić. Ali veruj mi. Slobodno, brate, ti. A nije se čuo tako tamo? Čuo se još više, brate, tamo imaš eho. Ja sam živjela sa pola čovjekom, pola predežom 5 godina, bre, šta ti je znali. I to mi je gore. Nije strašno. Nije strašno stvarno. Ne znaš ti šta je smrad. Majke mi ne znaš šta je smrad, ako je tebi ovo smrad. Smradna, majke mi na piliće smrdi, kad sam dao čistiti. Pa šta, ušlo ti je pa? Isus. I onda mora da izađe. Ako šetaš tamo gde je priroda, onda prodiš samo ništa smrdi.